čokoladna mus torta sastojci potrebno je 6 jaja 120 g šećera u prahu 150 g margarina, 300 g čokolade za kuvanje prstohvat soli 1 kašičica arome, vanile, krem sa mlečnom čokoladom, 500 g slatke pavlake, 200 g mlečne čokolade, 5 g želatina, 3 kašika vode, krem sa belom čokoladom. 500 g slatke pavlake, 200 g bele čokolade, 5 g želatina, 3 kašika vode priprema čokoladu, margarin i šećer u prahu otopiti, na pari pa ohladiti. Belanca umutiti u čvrst šampa, umešati prstohvat soli. Žumanca umutiti sa šećerom, dodati aromu vanile i otopljenu čokoladu. Sjedinite smesu, lagano umešajte umućena belanca. Pecite na 160C u kalupu prečnika 26-28 oko 35-40 minuta. Želatin preliti sa vodom i pustiti na nabubri, a pavlaku zagrejati do vrenja, preliti izlomljenu mlečnu čokoladu. Umešati i želatin, pustiti da se stegne pa umutiti mikserom i preliti preko hladne kore. Za krem sa belom čokoladom je potrebno da želatin prelijete sa hladnom vodom i pustite da nabubri, a pavlaku zagrevajte do vrenja. Prelijte izlomljenu belu čokoladu. Umešajte i želatin. Pustite da se ohladi, unutite mikserom, pa prelijte preko dela sa mlečnom čokoladom. Dobro rashladite, izvadite iz kalupa, dekorišite po želji i uživajte. Prijatno, za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.